Dragi moji, dobroveče. Znate vi zašto sam ja ovdje? Pa prvo da vam kažem di sam. Ja sam večeras u Jasku. A znate vi i to da je jesen počela. A jesen već polako ide. Pa i ova naša manifestacija koja počinje večeras traje celu noć, sutra do podne, ceo dan i sutra uveče. Zove se Jesen ide, Dunjo moja. A pogledajte, ove dunje, jel da se uvijek setite onako i da izazovu vama neko setno raspoloženje kad ih pogledate pa ovako sa lišćem pa sa grančicom kojom pa ih stavite na ormar, na šifonjer što bi rekle naše babe. Ako hoćete da vidite sve šta ima i večeras i sutra, kukuruzi jesu zreli, beru se, jesu prljavi, šta da radimo? A vi odvojite večeras malo vremena pa ćete se družiti s nama danas i sutra u Jasku. Aj,
Ljudi moji, da je meni neko rekao do koga ću ja doći. Ne sad da kažem kad sam bila tamo u nekim izvesnim godinama, onako, nego kad su nas vodili po recitalima, pa pozorište Mitrovačko, Dobrica Milutinović, pa redom tako. I sad, sinonim za ozbiljnost i uspeh neke manifestacije dolazi Rale Damjanović. Koje ste vi godište? 62. Koje? 62. O, pa vi ste, kad sam ja bio momčina, vi ste tek imali 7, 8, 9 godina. Pa dobro, onda su nas vodili tako, ja sam imala sad pojem, jao Bože, strašna čika, znaš što sve. A vi sad ja sedim do njega onako. I nije čika. I nije čika. Nije čak ni sad posle 30 godina čika. Kakvi? Nego sremac. Pravi, šta kaže iz Donjeg Tovarnika? Jeste bili nekad u Donjem Tovarniku? Pa prolazila, pa bila, pa odemo. Tovarnik je čudo. To je, ja mislim, najsiromašnije mesto u Sremu, ali su ljudi otmeni. Da vidite kojih razgovora s njima. Imam ja burazera od strica, Jova se zove, i voli da popije, stariji je malo od mene. I sede oni Sremci pred prodavnicom na klupi. Obavezno. I piju pivo. Ja kažem, prodavačici, gospođo, evo vam pare. Da svaki dan, godinu dana, on može da popije, ali samo po 2 piva, znači ne više od toga. Samo po 2 piva i platim. I posle 10 dana dolazim, tamo mi je otac ranjen, pa onda ponekad odem, kad mi moja snaja kaže, Ratko, mene zove Ratko, nemoj više, molim te, ko Bog, šta je bilo snaja? Kaže, sve su popili za 3 dana. Pa šta će? Ljudi piju, divane, razgovaraju, ali pa je selo... vole ljudi da piju, vole da sede, da priče, pa šta će da divane? Škola im je lepa, volim to selo, ja sam rođen tamo, samo rođen, kuća ta postoji, posle sam otišao u Indiju i lutao dalje, ali jako često odem u selo onako bez veze, odem popijem pivo. Znači ja sam onaj totalni Sremac. Jo Bože, što volim što nisam sama, jel da? Pa dobro, to je lepo. Pa to je lepo. Sad smo s gledalcima, pa baš i nismo sami. Pa hvala Bogu, ali naši gledalci su uglavnom Sremci. Mada im gledaju nas i ovi drugi. Ali kažu da sam zaguljena Sremačka. Spremamo im rakije i malo čvaraka za put do veka u kome su spaljivanja bila svakodnevna zabava. Obećavam da ću doći da lično potpalim lomaču, go do pojasa, sa trakom preko čela i dugom, gustom, crnom kosom, smotanom u pečin, prineću baklju ustima i kao mađioničar pojačati plamen da spalim tu vešticu. Suknuću 2-3 puta ka bibliotekarskoj veštici uz tamburaški sremački rekvijum. Kada je lizne plamen, pokajaće se zbog gadosti o meni kao zavičajnom piscu. Ja pripadam svima. Na kraju mog monologa tamburaši opet sviraju pesmu Ratko. Ratko! Otegnu posljednje o kao da je jedino. Svojim varijacima mame sve da se zakače za njega. Putuje i leti nabreklo od glasova. Ono je i poziv, i prekor, i čuđenje, i pohvala, i psovka, i grdnja. Kao da nema šta više da se kaže, zato to toliko traje. Skućili se u njemu. Peku rakiju u njegovom dvorištu. Raspinju žene unutar njegovih okruglina. Sve je u njemu, mada je ono najopasnije u toj pesmi koja kida žile i žice. Ne prelaze na sljedeći stih spremni da uzmaknu. Ratko, Ružu bi spalili ne u srednjem veku. Čitao sam juče sam čitao da je u selu Tovariševu. Silbaš selo i Tovariševo, tamo kod Eronja. 55 kod Eronja, izdenjeni su tamburaši. Moje braće. Ili ješ? Da. Sećate kad vidi njihova pesma? To je film o Petroviću. Biće skoro propast sveta. Biće skoro propast sveta, nek propade nije sveta. Još je živ, da. Samo imali smo i prilike da vidimo. Oni su spaljivali te žene koje su bile slobodnije, koje su pevale, recimo, možda i naše sremačke pesme. 50 žena spalili u jednom danu Austro-Ugarska monarhija, vreme Marije Terezije, i Ruža bi jako stradala u ono vreme, a vidim, vrlo je popularna. Rodila u petak, mene nana rodila.
znate šta? To? Otkud žene? Ispliva. Kako vi to tumačite? Otkud žene tako, neću da kažem lajave, nego slobodne? Pa znate šta, kod nas ono kaže, za kim laju, za tim i gledaju. A sve, kako vam ime? Cica. Cica. Cica veštica, cica sremica. A Saveta pravo, što bi rekao. Saveta, lepo ime. Naše Svetosavska. starinsko, Svetosavsko jeste. A Srem je, nije to Crna Gora, nije to Hercegovina. Srem je talog. Razumijete, kao talog zemlje, slojeva zemlje, nesreće, kuge, vatre, haosa, ratova, bekstava, vojski koje prelaze, raznih bolesti, plaćanja, dažbina, umiranja, razapinjena točak, razbojništvo u Sremu. Ja znam te knjige, čitao sam Gavrilovića, čitao sam Crnjansku, to je Srem. I zato vam Andrić kaže u jednoj svojoj, ne znam kako se zove taj zapis putopisni, on kaže da Vojvodina vara ljude, prevari ih, da izgleda pitoma, ma kakvi bolan pitoma. Ovde je, draga moja, bilo more i svi smo mi kao jedini primjerci na celom svetu, u istoriji sveta, u istoriji Darwina, opstali ribe. Mi smo morski ljudi koji su naučili i znali da dišu pod vodom, a kad se more isušilo, jer ga je neko popio verovatno, mi i dalje dišemo i živimo i opstajemo i tražimo onu našu zvezdu. Beskrajni plavi krug i u njemu zvezda. Neću više ali pričam. naše blato je lepše i od te plave zvezde. Kad se mi uvek vraćamo, pa onako sad kad se ovako raskalja, kad se beru kuruzi, pa zapadnu kola onako, pa staneš u blato. Sad ćemo da vidimo, mi smo se ovdje skupili malo da se proveselimo večeras, ali sutra Ruža se setila šta se radi. Šta će da radi? Deca će da prave topove od blata. Ja se to pravim, vi niste, vi ste mladi. Nisam, ali sam gledala, ali znam. Pa kad tresne. Pa kad ga rokne. Joj, braća moja mila. Pa će biti još, kaže, i pravljenje čardaka od čokova. To sam već radila, to znam. Nije bilo što bi rekli s igračaka, nego smo. To je mlađe generacije, da. I redom, šta ćemo? Sve se skupilo ovdje u Jasku, i ove žute dunje. Si vi iz Jaska? Ne, ja sam iz Radinaca. Iz Radinaca. To je tu blizu. Ja sam išao u Mitrovicu, u Sremsku gimnaziju, imao sam mnogo drugova iz Radinaca, iz Laćarka, iz svih okolnih sela. Stanovao sam u Šegrtskom domu. Znate šta je Šegrtski dom vi? Znam. Šegrtski dom, to je, znači, nekad je bila podela gimnazijalci, medicinska, ekonomska i, znači, mašin, bravari, pekari, kuvari, mesari. Oni su kao bili niži, da kažem, na toj hijerarhiji vrednosti. Ja sam stanovao u Šegrtskom domu, nisam imao gde da stanujem i strašno smo se dobro slagali. To su najbolji ljudi. To su fenomenalni tipovi koje dan danas srećemo, svi su ostali normalni. A ovi ludaci, filozofi, umetnici, to je sve poblesavilo i odstuvalo. Neka idu tamo gde je kome mesto, je li tako? Vama puno hvala, čućemo, nadam se, još koju pesmu. Je gotova emisija? Pa nije gotova emisija. Znači, a niste me ništa ni pitali, jeste me pitali nešto? Sve ste mi rekli. Ja sam sve rekao? Sve ste mi rekli. Ono što je moje srce htjelo da čuje, vi ste to rekli. Znači, prepoznali smo se negdje.